veliki pozdrav za gospodina Stankovića i gospodina Petrovića. Slažem se sa gospodinom Miroljivom da muslimani žive moralnije od hrišćana. A imam dva pitanja. Da li će u poslednja vremena muslimani priznati da je Isus sin Boži, a ako ne, da li će na sudnji dan muslimani biti spašeni ili odbačeni od strane Boga jer nisu priznali Hrista za sina Božije? U Bibliji piše da će u poslednja vremena mnogi muslimani da prihvate biblijskog Boga, to piše u Bibliji, a i oni koji ga ne prihvate, a živjeli su po svojoj savesti, Bog gleda na ljudska srca, verujem da će biti spašeni. Znači, Bog gleda na ljudska srca, kome više dato, od njega će se više tražiti, tako da ja se ne bih bavio time ko će biti spašen, ko neće. Ja verujem da će i ateisti, koji su govorili da Bog ne postoji, jer su bili sablažnjeni od nekih lažnih hrišćana i tako dalje, a živjeli su moralno, ja verujem da će Bog i njih da spasi. Tako da, Bog gleda na ljudska srca i to je ono što Bog kaže. Bog ne gleda ono što čovjek gleda ono što je spolja, a Bog gleda na srce. Bog vidi ljudska srca, ali u Bibliji piše da će se u posljednje vremena mnogi muslimani, ima tu proročkih knjiga, može se čita u Bibliji, obratiti biblijskom Bogu.